si, Jakove? Gde si, brate? Brate moj, pa nismo dugo bili ovako zajedno, znaš? Da. E, šta da? Dođi vamo, nemoj da ti d**ak, ne mogu te ni udariti. Bijaći! To babo to. Sakri se. Dođu vamo. Neće nas vidjeti tu. Deco, gdje ste, deco? Čuješ. Ko je to tu ispod stepenica? Nismo mi. Ne, pa jesi to ti, šta ti tu lupaš tako rukama? Čekaj baka da stavi naočare da vidi. Juh, ko je ovo neki majmun? Beš tamo. Jakove, doći. Beš tamo. Dođu vamo, samo me prati me. Otvori vrata. Uzmi nešto da... Ako slučaj dođe... E, ključeve, to. Ključevi? Evo, došli sam drugi ključ još. Čekaj. A ti si mi uzao ključ, neće ona nas vidjeti ovdje, znaš? Ajmo, Marko, neće ona ništa. Babo! Alem! Alo, Baho! Vidi. Neću, morate spavati, mrak je napolje. Nije mrak, šta priča ona, njoj je dobro. Deco, nemojte se ludirati, sad ću vas ovim stolcem. Nemoj nas ti ništa, čekaj, Jakove. Jakove, ovo nismo dugo radili. Ja zaboravim kako se baca. E, ne, Jakove, udarit će me baba. Trebam pomoć. Ali, sad će dobiti batine. Sad će se! Jakove, di si? Peši, pogodio sam babu. Marko, dođi. Di si? A di si, Jakove, ti i ja sam tu sam u kuhinji. Di su oni babi? Dođi vamo kod mene, tamo ćemo ići zajedno. Dođi sa mnom, budi. Ne mogu sam protiv nje. Babo! Nemoj. Evo, sad ću vidjeti. Jakove, ja ću... Moj brat je lud. Jesi ti bombu bacio? A što si bacio bombu, trebamo baciti na nju. Ajde, dođi, idemo naći bombu. Idemo... A, babo! Pa ne diraj mi brata! Ja razbila vrata. Ja se zaglavio vratima, jako. Babo, nemoj meni ništa. Morate biti dobre. Da ću ti ja pokazat, babo. Ne, Jako, beži! Ja tebi neću ništa napraviti, babo. Jakove, di ima bomba? Ja sam im počin. Dođi vamo, Jakove, imam puno ključeva, imam, dođi. Čekaj! Di si? Jakove! Doj, sad ću te spasit, čekaj. Dolazim, Jakove, sad ću ti pomoć. Babo, kreni si leđa, tu sam! Evo ti u glavu. Jakove, doći dolje, idemo po bombu. Sad ću vas razbiti. Što mi udari? Babo, di si? Sad ću vas razbiti, vi mali. Jesse, Jakove, šta je bilo? Gdje baba? Sad ću joj reći, imam surprise za tebe! Jakove. Uuuu, ne diraj mi brata, Jakove! Jesi dobar? Vidi šta imam. Sad ćete dobiti batin. Dođi sa mnom, Jakove, bježi. Babo, slušaj! Ne diraj mi brata! Sad ću ti ja pokazati zašto ga ne diraj. Jakove, brzo, dođi ovdje. Ide. Što? Ajmo da budemo ljubazni. Da budemo ljubazni. A hoćemo se ispričat, baki. Tako je, deco, da biste ljubazni. Babo! Mi se ispričavamo što smo bili zločesti. Nemoj nas samo tuć. Ali moram vas kazniti malo. Ne! Što mi, brate? Jesi ti normalna budalo jedna? Ali ćeš tebe malo pozabradno. Aaaa! Jao i mene! Nemoj nam ništa! Ste bezobrazni više. Okej, hoćda vas sanjat. Šta si ti sanjat, mi ćemo tebi sanjat koliko si dužna. Šta si mi rekao? Nisam ja to mislio tako, ne. Nisam. Guzici bezobrazni. Jakove, dođi vama. Ama se ti šali s bakom. Davno sam ja ovdje nekad tu bio, opa. U što sam skočio, Jakove? Gdje si, Jakove? Jesi ti pao dolje? A, jesi međer, dođi gore. Gdje je meni puter ovdje? Pa negdje u ormaru, čekaj, Jak, ako se dobro... Pa rekao si da budemo ljubazni, šta si babu napao, sad će ona nas! Sad ću vas razbiti! Babu, neću mislim da babu, to je bilo slučajno! Jakove, dođi vamo, prati me! U, evo, otvorio sam vrata, Jakove, dođi. Uzmi taj nož, sad ćemo i pokazat, dođi. Nećemo i pokazat ništa. Što je nećemo pokazat? A zašto si me pogodio, Jakove, nožem? Lupa, nedan mali. A što si... Proze si budalo razbio, ako nas baba vidi, neće nam biti dobro. Pa ne mene, gad! Jakove, ubit ćeš me, budalo. Evo, sad si vazo razbio. Jakove, nemoj odmah, ne, Jakove, ne! Ne! Peti da prska... A, šta ste to radili, brša? Sad ću vas razbiti. Ništa! Nije, Jakov je! Ja bežim. O, ti si bezobrazan! Pažidala! Ej, mamo, ja ništa, nego je Marko! Videla sam. Ma čas si ti videla, gledaj sad ovo. Nisam ja, vjerujte meni. Babo! Uvijek moj ludi mlađi brat mi je zapičio nožu, leće daj ga izvadi, molim te. Izvadi ga, molim te. Sad ću ja da ga... Aaaa, šta radiš, budalo? Evo, sad ću ja da ga...
Vrata sam polomio, jesi ti normalna, saš vid, Jakove! Jakove! Vidite ka budalo ovaj Spider-Man! Alo! Moram cveće da žalijem, čakaj. Sad ću ti ja žalit budalo, jer sad ćemo ju... Hvala ti! Dobro, beži tamo, sad ću samo da žalijem cveće, sad ću ti razbiti. Jaj, sad ću vas razbijati. Gdje ste tu po prozorima, pašćete. Evo ti babo za sve što si mi napravila. Džubre jedno! Jakove, dođi vamo! Šuntelevam. Prati me, Jakove. Jel me pratiš? E, evo, otključio sam ti Jakove čekić ovdje. Jakove, pitaj da li ima nekih bombona za nas. Dođi tamo i kad ona kaže da nema, ja ću pogoditi bombom. Jel može? Amo! Ale! Imaš ti bombone? Nemam, a dakle mi? Juhu! Jesi ti nju pogodio možda? Ja ću vas razbiti. Ja ste vi tu bali bezobratnici. Ja ću vas razbiti. Jako je, dobro si ti slomio babu. Šat! Bačio sam. Čekaj, Jakove. Aaaa, baba me po... Jakove, ja bačio bombu, bomba ništa. E, prava si me ludak, mogu si me ubiti. Sad ću te šutnuti. Ostavi nas babo na miru, čuti. Aaaa, pogodili ste me. Aaaa, si onu. Aaaa. Ja sam tebi lijepo rekao, nemoj ti pit babo. Aaaa. Sad je mene, Jakove. Pomio sam sam prozor, Jakove. Sad ćeš ti dobiti isto, samo čekaj. Ti si jako spora. Me to gađa. Nisam ja nego je bio Marko. Dobra, Marka ćemo da tučemo. Kako ćemo, hoćemo i na mami nekako da dođe dolje, a? Ne, ajmo mi biti ljubesni i napravimo kolače. Da pomognemo da napravimo kolače. A ću se ja zovem ili ćeš ti zvati? Babo! E, malim. Hoćeš ti damo napraviti neke kolače? Ja, što ste vi divni, može. Ajmo zajedno napraviti babo kolače ovdje u kuhinju ćemo. Ajde, što ne važi, e. Ne, to je nisam sigurna. Jakove, baba! Mama, i budala je nešto što napravio. Šta ste to uradili, jeste dobro da skuvam nekog čaja? Zapalio se budala jedna. Sad što ti ispati? Aaaa, pa šta, ovo mi u glavi. Nisam ja, Jakove. Ja, sad ću vas razbiti. Imam nož u glavi, sad ću vas sad... Ne! Nisam ja! Mašeliste. Baba, nisam teo ja. Nema više ljubavnosti. Sad ću vas porazbijati. Ne boš mi ništa. Mama, mogu ti pomoće kolače peći? U vrtu. Može, ajde da pečemo kolače. Šalim se! Da ću vas šutirati pa ćeo dalje. Nemoj me... Ne, ja sam... Nemoj, sine, da si takav prema babi. Što će dobiti ti po tamo bude? Jakove, si dobro! Babo jedna, ne diraj mi brata. Nemoj, ubrati si, mama. I bam! Jakove, ubili smo babu! Yes!